Sada zovemo, evo, ko ne zna, mi sada zovemo... Evo, Dino Dizdarević. Momka koji je večeras spreman da igra. Evo, Dino. Bravo, Dino. Dobro večer, Dino. Dobro večer, gospodo, kako ste mi? Evo, po prvi put senzacionalno, kao što vidiš, TikTok na nacionalnoj televiziji. Ovo neko da je rekao pre par godina ljudima koji su prvi ušli na TikTok, rekli bi ovo je neverovatno. Eto, čast mi je da sam ja dobio dozvolu da ovako nešto uradim na nacionalnoj televiziji. Dino, ja te pozdravljam, nismo se upoznali nikad do sada. Znam da si bio na istom mjestu u psihijatriji gdje sam bio i ja, da nisi baš izlečen kao ni ja, ali nadam se da ćeš večeras imati sreću i objasniti i gledalcima, a i tu, kroz ovu igru, par stvari o ovom TikToku. Jel se spreman, Dino? Jesam, brate, vidiš da sam se malo... Svaka čast! Svaka tebi čast. Svaka čast, Dino! Izradio sam se s vama. Dress code, kakav treba da bude za šmekera. Da. Vi samo kažite kad ste spremni, nas gledalci gledaju. Onda srećno idemo da pokažemo na ljudi kako šta znači jedan meč na TikToku. Hvala, brate, i dominacija, i dominacija na giftera. Okay. Idemo. Ja ću komentarisati sa strane, ti slobodno komentariš i svoje, da. Kao da si sam sa sobom. Evo, ovo vidiš koral. Evo, vidite, fantastično. Inače, moram da ti kažem, pre nekoliko dana imali smo meč sa Dino, humanitarni meč. Nema veze, posačero su, hvala, brate. Hvala. Znači, radi se, ljudi, radi se o to što bio je meč, ako ja izgubim, onda ja moram da poklonim na 300 deca bez roditelja što su ove u domovima, da. 100 paketčinja za Novogodinu što su u Makedoniju, da. 100 paketčinja u Srbiju i 100 paketčinja u Bosni. Da. Evo i krenule su formule. Igrali smo, izgubio sam ja, isključio sam giftova, da nema giftova dok sam igrao. Bravo. Da izgubim, izgubio sam, ali Dino... produžio je, iako je pobedio, igrao je sa giftima, iako je pobedio, on kaže i on ću da 150 paketčinja. Svaka čast. To je humanitarnost. Svaka čast. Dino, mi te s vremena na vreme isključimo da bi mogli gledalci da nas prate i da slušaju šta priča gost. Izi, Vanessa, hvala. Hvala vas, Ivana. Evo, Dželo. Pozdrav, Dželo. Evo, naš brat Dželo, Dželo, hvala, ljubite, brat. Makedonac koji radi u Sloveniji. Šalje neke male formulice. Ima dosta seriozan biznis. Pričamo o Dželo. Znači, Dželo ima seriozan biznis, a bavi se sa TikTokom isto neporedno. Znači, i dosta je ona kao jedan od pojakih giftera. I isto je jak giftera. Ima, onda je stvarno jaka podrška. Moramo da spomenemo i Don Sinišu. Don Siniša, htio sam da kažem, evo Tiču Kratosova, isto je ona uvek tu, skoro i nikad ne pali live. Don Siniša ti je institucija, kad pričamo o Don Siniša. On je isto Makedonac. Jeste, on je iz Bitolja, ali dugo on nije u Makedoniji, on ne živi u Makedoniji. On ti je institucija. Šta znači to? To znači da on je jedini momentalno trenutni na Balkanu, na Balkanu veliki TikToker. Al pazi, ne samo što je live-a, pazi, on je nekoliko puta dobije Get Nemačku listu. Bravo. Toko, naravno, ti je... I evo ga, Speed je ispušten, ili ti tri puta svaki gift u Ervin sad se pojavio brzo. Evo ga, Don. Evo ga, Don Siniša, koji je čuven po... TikTok univerzumima, najjačim giftovima. Njega će mu gostiti sa maskom jer ne želi da otkrije svoje lice. To je njegov imidž i nešto što čini Don Sinišu mističnim i brojem jedan na ovom TikToku. Hvala ekipa, hvala Don, Big Boss, Ervin, hvala. Evo, kao što vidite, kad je proradio ovaj speed, kad su proradili jaki ljudi, evo, to se ovako dešava. Cela džungla je tu. Tarzan ovde ne može ništa da smiri ovu hordu lavova. Ovaj jedan lav košta 320 eura. Da znate, 320 eura je samo jedan lav. A kažete da mi prosimo. Pa zamislite koliko su ovo veliki ljudi i koliko su dali sebe i financijski i svakako da bi ovde došli, bacali ovoliki novac
nekome ko prosi. Zato nemojte da nas vređate, da nam umanjujete ugled. Evo, pogledajte šta se ovde dešava. Pogledajte samo cifru na semaforu. Dino se dobro drži, on ima 370.000 kojinca. Naš gost je već prešao 980.000, ide ka milion. Ovo je čuveni astronaut, moj najdraži poklon, jer posle Marsa idemo dalje. Tu su kola koje idu preko vode, tu su razne rakete, tu su dvorci, tu su orlovi. Evo ga, shine bright like a diamond, što kaže Rihanna. Bojan Čiri šalje kita iz okeana. Pa to nema, to je sačuvaj, Bože, kakva je ovo lepota i interesa. Evo ga, Selenova, je li tako? Jest. E, tako, draga prijateljica, poslala je jedan TikTokić univerzum. Nermin je tu sa vatrovetima. Moramo Big Bossa da pomenemo koji gruva. Tornado baca zlatnike. Svaka čast, drži se i Dino. Evo ga jedan putić, gde nas šalje? O, come to Dubai. Đelo kaže, čihu, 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 ku. Ja volim tako da imitiram poklone, jer su zaista... Ovo je igra za velike momke, tako bih rekao. Jeste. Je li tako? Svaki je ovde poklon, ovaj, svaki je poklon je skup poklon. Tako je, evo vidite, ovde nema malog poklona. Jedna ružica koja je otprilike treći deo evra i ona je znak pažnje. Samo da pozdravim Dino. Dino? Dino! Gospodo, ja bih vas zamolio samo da dobijem minut da pročitam svoje giftere da im... Naravno, naravno, tu smo, to treba da kažemo, da svako ko, to je mnogo bitno. Svako ko pobedi ili ko izgubi treba da se zahvali svojim gifterima. Znači, veliko hvala Ervinu, Jeleni, Harsu, Almi, Ziji, Amiru, Alisi, Aleni, Vanesi, Lucy Lu, Dixi, Isko, Admir Breda, Kole, Nenad, Edo, Izi, Fado, Senada, Eli, Noćna, Ramis, Ivo, Ajla, Iman, Amel, Almedina, Valentina. Ovo je ovo sve što radi Dino. Ovo je to kad se zahvališ za ono što su ti poslali. To je to. Hvala vam ljudi puno. Dino, hvala, bilo ni čast, hvala, bilo ni čast što smo Dino. Igrali. Hvala vam. Hvala vam što ste bili. Bila mi je čast da igra Makedonija s tobom na Red TV u prvi put uživo. Hvala ti, brate. Hvala. Također, ja obostrano je, brate. Veliki respekt za tebe i tvoju ekipu. Kristijane, veliki pozdrav. Hvala. Mora sad, evo, hvala, da uzmemo, da se zablagodarimo ja i mi. Ja bih sada, ovaj, Dino, da, mi te da pozdravljamo, da uđeš u svoju listu giftova, da ih pomeneš i da ih pozdraviš. Evo, sad da ja da pozdravim svoj. Naravno, Don, hvala puno, Djelo, Balkan, isto Balkan je jedan. Znači, Don Siniša, Djelo, da. Slovenija, evo, Makedonija, Balkan, Ervin. Ervin, Ervin, je, Ervin. Samo ovako, Ervin ti je trenutno nov. Da, ovo, sad se ali pravio, mnogo puta je došao i kod da, mene. Isto tako Marko, i Marko. Znači, Marka, da, Ori Gigi, jel znaš Ori Gigi, kral lavova. Ori Gigi je legenda, meni je 4 ili 5 lava jedno veče posao, da. Tek tako. Natalija Ilić, Tamarita, ovaj, Bojan Čirić. Ori Gigi je uvek bio tu pred mene kad mi kaže onako drugarski, ej, zdravo, krile, pa nonšalantno mi baci lava. Ja kažem, hvala, brate, pa onda dođe neki koji je tu sa 2 pratioca pa mi kaže, šta prosiš lavove? Da, isto, pozdrav za Nermin, Tornado, Semir, Gentleman, Big Boss, Dušan. Tako je.